Stefan, Lazar, Bogdan i Aleksandar, učenici osnovne škole 23. oktobar u Golubincima, prvi su u Srbiji u upravljanju i programiranju drona. Na nedavno održanom republičkom takmičenju Znanjem za budućnost briljirali su uz podršku mentora, nastavnice informatike i računarstva Tatjane Sakse. Krenuo sam od 8. godine da vozim drona. Kupila mi je sestra kad je bila u Švedskoj jedan mali dron. Tu sam počeo da se nalazim u vožnji. Je li bila jaka konkurencija na takvom? Jeste, jeste. Bilo je baš, dobre su bile ekipe, ali mi smo najbolji. Moja uloga je bila da programiram u Pythonu i taj moj zadatak je osvojio maksimalno poena što je moglo da se osvoji. Utisci su veoma dobri. Prvo smo očekivali da ćemo biti treći i na kraju smo bili prvi. S obzirom da smo imali nekih poteškoća sa mojim zadatkom, pa sam ga ispravio u zadnjih 2 minuta, to je dobro. Moja uloga u takmičenju je bila da programiram u drone bloku i da proveravam zadatke drugih drugara koji su išli sa mnom. Pripreme, uglavnom dobijemo neke zadatke, odštampane na papiru, sa maketama polja, imamo ovde primere. I onda mi treba da programiramo dronove ili embotove koji će da se kreću po tome ili da lete po određene putanje. Bilo je puno škola i ekipa i dobrih ekipa koje su se prošle godine plasirali na jedna od 3 mesta. Nismo se ni najmanje nadali prvo mesto, tako da je ovo bilo šokantno baš. Nastavnica Tatjana istakla je da je ključ uspeha bio uigran tim od prošle godine, jer je iskustvo na ovakvim takmičenjima presudno. Stefan Opačić nam je vozač. Kao što rekoh, najbolji vozač u državi, sa najboljom orijentacijom u prostoru, najboljim vremenom. Prilikom vožnje on je prvo sačekao da ostale ekipe voze i pred sam kraj je izašao da pokaže šta on zna, nije žurio. Što se tiče naših programera, znači oni su bili jedan uigrani tim koji nije dozvolio bilo kojoj ekipi da priđe poligonu i da im obori drona, što se dešavalo drugim ekipama. Plus smo na našeg drona dan ranije bili postavili šifru, tako da niko nije mogao da nam preuzme drona. Tim je pokazao zavidno znanje i veštinu, ali, kako kažu, nije izostao ni faktor sreće, jer se nikad ne zna da li će dron otkazati poslušnost i spustiti se. Međutim, ovoga puta sve je bilo na njihovoj strani.